Velikim slovima. Koronavirus u Srbiji. Čekaj, nećemo valjda ovako ozbiljno da počnemo ovaj video. Ljudi, neka zabavnija tema. Bio sam, ljudi, malo znatiželjen i poslao sam bratu Bongu poruku. Budućnost, Kristijan Bartuš, Novi Sad, znači stavio sam ime i prezime moje. Ja sam njega pitao za moju budućnost, da li on zna nešto da mi kaže šta će se desiti u mojoj budućnosti. I evo, brat mi je odmah odgovorio. Bongo zna da najbolji krojači šiju u delu u kom će Kristijan biti proglašen za JT biznismena godine. Zašto je on ovo rekao? Iskreno mislim zato što to jeste moj neki plan u budućnosti da budem biznismen na neki način. Mislim, ne mora to da bude vezano za YouTube. Obzirom na to koliko ćeš visoko da stigneš, treba će ti odelo za astronaute, braćo, mi izgleda uskoro idemo na mesec. Konačno će mi se i to ostvariti, idemo na mesec. Brat je pogodio realno. Ja sam šef, ja hoću da postanem biznismen. I onda sam ja njemu danas opet poslao, tajna sam napisao. I on meni kaže, Bongo zna da ćeš se ovog leta prvi put voziti avionom. To je istina, znači hoću da idem na more avionom. Nisam nikad išao, pa vidjet ćemo da li će biti strašno, da li će biti zanimljivo iskustvo. Mogu bi da snimam vlog, šta kažeš? Vuk i Dušan ti kažu da se navikavaš. Oj, spomenuli moja dva druga. Sa Dušanom sam snimao neke TikTokove, a sa Vukom na YouTube-u, znate ga vjerovatno. Tako da, Vuče, s obzirom da su tebe spomenuli, ja tebe sad izazivam da i ti pošalješ Bongu poruku da snimiš. Šta još rekao, za par godina ćeš imati svoj privatni avion, hashtag AirGoldenito. I jao, sine. Pa ako je Bongo to rekao, onda mislim da tu nema greške, buraz, uskoro AirGoldenito, kakav Air Srbija, šta je to? To ne postoji više. Pa da, mislim, to je to što se tiče našeg dopisivanja. Imate ovdje brojeve, da vi pošaljete Bongu poruku. Upišite naravno kao vaš brat, znači kao ja, ime, prezime, grad iz kog dolazite i nam možete da upišete budućnost ili tajna. Čim vam Bongo bude odgovorio, znači meni da pošaljete u DM screenshot šta vam je odgovorio, svima ću vam odgovoriti na poruku. Iskreno se nadam da će DM da izgori, svima ću da vam odgovorim. Ništa, ljudi, ajmo sad da krenemo sa temom videa. Korona. Andrej, youtuber i ja smo prvi nosili maske iz prdnje. I eto, sad je to nažalost postala svakodnevica. Znači, mi smo onda postali trendseteri. To je fino. A dobro, ljudi, sad iskreno, znači, kad pričamo o ovome. Mediji, eto, ja ću da spomenem prvo medije. Mediji su tu uvek da iskoriste situaciju jednostavno velikim slovima. Koronavirus u Srbiji. I onda malim slovima piše, nema trenutno zaražen. Sumnja na koronavirus u Šapcu. Ti uđeš i piše, doktor mislio i nema zapravo koronavirus. Da, ovako sam video da ljude štite od koronavirusa, pogledajte sami. A da, vidjeli ste. No dobro, imamo Hrvatsku. U Hrvatskoj je trenutno 5 ljudi zaraženi. A već 5, šta da vam kažem, ljudi, juče je navodno bilo 3, danas navodno 5, tako sam bar video, ne mora da znači da je to, ali verovatno je proverena informacija jer nisam čitao na našim portalima, nego na internetu kontaktu. Prva osoba koja je zaražena, je zaražena. Sada druga osoba koja je zaražena je u stvari brat od te prve zaražene osobe. Brat je, kako loše objašnjam, shvatili ste. Znači, ljudi strahuju, ako su naše komšije iz Hrvatske zaražene, to znači odmah da će mu i mi biti, iskreno nema nikakve logike, jer kao neće osoba koja je zaražena, koja je u karantinu, znači ona je izolovana, ne može nigde da dođe, e kao ćao brate, dođe u Srbiju, pređe granicu, kapiraš, evo ti malo korone, razumiješ, staviti na dlan i ti to pojedeš. Regulišu i granične prelaze, ne može već tek tako da pređete granicu i ukoliko idete avionom isto onako prskaju kao što ste vidjeli. Imamo braću Makedonce, veliki pozdrav za njih, svi koji me prati. Ima jedna osoba zaražena, onda imamo Kinu, sve sam naučio na pamet za klip. 80.000 skoro zaraženo, od toga 40.000 je ozdravilo, znači sređeni su, brate, super su, fiksovali ih, razumiješ. Virus kad ih je pritegao, oni su se lepo odtegli sami. Znači 80.000, 40.000, 120.000 ljudi. Wow! Od toga je nažalost preminulo oko 2800 ljudi, skoro 3000. Ne samo na osnovu te računice, nego inače je procenat oko 2% mogućnost smrti od ovog virusa. Što realno kad pogledate nije puno, ali je strašno. Strašno je, brate, da je dotle došao. Čovjek je kriv, brate. Čovjek je na neki način to preneo, on je sam napravio to, napravio sam sebi zlo. Najviše je valjda stanovništvo malo starijeg uzrasta preminulo. Verovatno je to zbog organizma, oni ne mogu da se izbore.
izbore s tim ili ne znam do čega, ali u suštini mlađih slučajeva valjda nije bilo duše. Bilo je, ali kao postoji teži oblici koronavirusa i lakši, ne znam brate, ne razumijem se, morate otići negdje tamo Wuhan kontaž da pogledate, tamo da pričate sa tim doktorima. A najgore na onim prekookeanskim brodovima, na kruzerima, znači tamo ako se jedan zarazi brate, svi se zaraze i gotovo je, ne baš, ali razumete, mnogo je lakše stupiti u kontakt sa tom osobom koja je zaražena i onda tu nastaje jako veliko sranje, oko 1000 ljudi ima zaraženo na tim kruzerima. Evo jednog snimka kako je trenutno stanje u Italiji. It's corona time. Jezivo je, brate, ljudi paniče, ono, razumeš, uđu, kupe 50 lebova, 100 kilo mesa, 100 litara vode, nikog nema na ulicama, ne žele da imaju kontakt da se i oni ne bi zarazili, ipak je Italija najgora u celoj Evropi. Po mom mišljenju, što se nas tiče, mi ne moramo da paničimo. Znači, u Wuhanu su sagradili bolnicu za par dana, a kod nas vlast je odreagovala, u našoj državi rekli su nešto u fazonu, imamo mi dovoljno maski, kontate one maske, ima ih dovoljno za celu državu, eto to. Tako smo mi odreagovali, znači, smešno, zar ne, jako loša izjava. Ako je to barišta za utehu, jako je mala verovatnoća za smrt. A sad, da li će se to širiti? Sigurno hoće, još mnogo će se širiti, nažalost. Ako to bude nešto ozbiljno i u našim državama okolnim, ne daj Bože, vjerovatno će se desiti i obustava nastave, nećemo ići u školu, ali sad to, o tome ne treba razmišljati, ja, iskreno, ja bi pre da idem u školu. Znači, ja bi da idem u školu radije nego da strahujem, brate, da nosim te maske, da budem oprezan, ono da ne smijem kvaku da uhvatim kontaž, da moram sa papirom. Ne znam, pustit ću vam sad snimak toga kako je to u Kini. Hey, it's corona time right now. Mislim, taj koronavirus još odavno postoji, kao to je sad evoluiralo, nemam pojma. Pre se nije tako zvao, ima neki svoj naziv, sad je samo koronavirus. Pričali su kao pravit će novi naziv za virus burazona. Nije sad to nešto bitno da ti moraš da praviš novi naziv za to, te bra. To je to, ljudi, voli vas brat, nemojte da slepo verujete sve što pišu razni portali, sve što pišu. Znači, proverite informacije na internetu. Budite na neki način realni, nemojte se s ovom situacijom sprdati, sami razmišljajte, zato što ono, ja prvi ne bi baš da pravim sprdnju, jer nikad ne znaš kako ovo može dalje, ova situacija da se odvije, pošto je za sad jako ozbiljno. Voli vas brat, lajkujte klip ili ćete biti zaraženi. Ne, a, loša fora. Lajkujte, subscribeujte se na kanal. Za sve vas iz Hrvatske, iskreno se nadam da ovo više neće da se širi. Koliko znam, juče je bilo 3, danas već 5 slučajeva, strašno. Ali to je to, vidimo se u nekom narednom videu. Do tada, zapratite me na Instagramu, CristianGolinito1. Dobit ćete pozdrav u sljedećem videu možda. I to je to, vidimo se. Ćup!